Evo ovako, ovdje imamo već jedan telefon koji treba da se display zameni. U pitanju je A7. Pa ćemo početi da vidimo šta je tu rastavljeno, šta nije. Ovo su nam šrafovi su već odvrnuti. Međutim, zabadamo u lajsnu ovdje. Evo ovako. Pre nego što ga rastavimo treba isprobati ekran. Sad ćemo malo da se napuni, pa ćemo probati. Ovo ćemo prvo sa alkoholom. Ako ne ide, zavirat ćemo. Bateriju. Main subdeo probat ćemo. Što spori. Ovdje imamo jedan šaraf. Ovako, glavni deo smo skinuli. Ovo ćemo malo da očistimo. I onda ćemo staviti ekran. Imamo dva tipa lepila. Ovo ćemo koristiti za staklo. Dok ćemo ovo koristiti za zadnje staklo. Sada ćemo isprobati da li može da se upali. Evo ga. Vidi se da je AMOLED ekran. Zato što je bijelo slovo Samsung, a crna pozadina, inače ako je obrnuto onda je TFT ekran, u većini slučajeva. Evo, upalio se.
Prvo. Lepo radi sve. Dobro, ovo ne možemo raditi, sačekat ćemo da se telefon ugasi. Sad moramo ovo da očistimo. Ništa pretjerano, samo malo. Sada ćemo da vidimo. Sada samo preostaje zalepiti. Eto, to sam preostaje.